I gradi se krstača od 33 metra u Kraljevu. Gradu koji je u Srbiji jedan od prvih, ako ne i prvi, po broju ljudi koji beže iz njega jer nema leba da se jede. Jedini razlog koji sam ja do sada čuo zašto se to sranje gradi od 100.000 evra i zato što će nekim ljudima biti lepo kad to sranje vide na brdu tamo. E sad, mislio sam da postavim pitanje, ali pitanja nema. Jednostavno, konstatacija ti ljudi kojima će biti lepo kada vide to sranje na brdu su jednostavno nehumana, bezosećajna stoka. Jer neko ko može da pogleda u sranje od 100.000 evra, betonsko ruglo na koje je bačeno 100.000 evra i da mu bude lepo kad to vidi, dok sa druge strane gleda buđave bolnice u kojima deca crkavaju od vrućine jer ne postoji nikakav air condition, jer za njih ne postoji adekvatna oprema da ih leče, o krevetima da ne pričam zarađalim metalnim, o hrani koja, mislim, nije ni za svinje, da ne pričam. Takav neko ko može to da gleda i da mu bude lepo kad vidi 100.000 evra u betonskom sranju, to nije čovek. To nije humano biće. To je stoka. Apsolutna stoka. Budaletine koje bacaju pare na takva sranja, umesto da te pare ulože u bolnicu, da poprave krevete. Koliko kreveta za decu bi moglo da bude popravljeno? Bolesnu decu. Jednostavno, crknite, bole mi više